Dobre vremenske prilike ovih dana u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija koriste za završetak započetih radova. Ekipe su na nekoliko lokacija u gradu i selima. Pri kraju su radovi u ulici Aleksa Šantića. Mi ćemo već u ponedeljak tamo sve radove završiti. Ovu ulicu smo radili da bi omogućili priključak za Forma Ideale, znači eto, novi objekat i naravno se nova radna mesta. Još jedna ekipa nam je u Živojna Nikolića Brke i tamo su radovi pri kraju, kažem, žurimo i onda će obe ove ekipe krenuti već tokom sledeće nedelje da rade u Prvomajskoj ulici. Znači, tamo nam je ostala ulica preko 500 metara čini mi se dužine, ta ulica nam je ostala, a žurimo da bi ta ulica kasnije mogla da bude asfaltirana. Znači, sve ovo što sam govorio, posle toga sledi asfaltiranje. Eto, uspeli smo da uskladimo naše aktivnosti i aktivnosti direkcije za izgradnju grada. Ono što traje i što će trajati i sledeće godine, to je izgradnja kanalizacije u selu Izvor. Znači, radovi možda meštanima sada i nisu toliko vidljivi, jer se praktično odvijaju od Nišave prema putu, uglavnom je u polju, na putu, u njivama, ali kažem, svakog dana, znači, nekih 30-40 metara kanalizacije se uradi. Da ne zaboravimo još jedan kapitalni projekat, rekonstrukciju crpne stanice Berilovac. Radi se i tamo, a posao je poveren preduzeću Jedinstvo iz Užica.